Da li znate koji grad naše zemlje nosi nadimak mali srpski Manchester? Upravo Leskovac, divan grad u kom smo i mi danas. Leskovac je nekada bio drugi najrazvijeniji industrijski grad u Srbiji, a oduvek je nadaleko poznat po čuvenim gurmanskim specijalitetima. Mi smo danas ovde da se igramo kviza. Ja iz ovih stopa krećem u potragu za takmičarima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, ukoliko takmičar odgovori tačno na sva pitanja, a ne iskoristi ni jednu vrstu pomoći, ukupan iznos se duplira, pa se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme za davanje odgovora je naravno ograničeno. Imeri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je Štoperica. Tačno 114 puta su me potencijalni takmičari iskulirali da se druže sa mnom, da učestvuju u kvizu. Nadam se da neće biti danas i 115. Jel mogu ja? Neće biti! Može, mladi gospodine, ja sam Uroš. Ja sam Milan, drago. Drago mi je, Milane. Pa kako si nastupio hrabro, ćemo tako i da osvojimo sve pare ovde što možemo. Ja se nadam. Moj, store moj. Verujem da si gledao ranije štopericu. Jesam. A verujem da znaš pravila. Da. Znači, tražim u prvoj rundi tri pomagača. Možda nam pomogne sam onaj koji je nekad nešto prećutao. A vi ti si meni mnogo pomogao, mnogo si mi olakšao. Ja sam taman sad imao uvod, da li će 115 da me ispali, pa neće, pa oće i ti si taman po kec na 11. Pravi Jack. Jao, divno, pravi Jack, molim lepo. Meni sad treba ovde pomoć, ne znam da li bi gospodin bio u raspoloženju da nam pomogne. Ne, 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 ne. Je li ima neko možda u raspoloženju da nam pomogne sekundu jednu? Imam takmičara, pa ovo za pitance lagano. Danas mi treba neko ko je nekad nešto prećutao. Da nam pomoći. Jeste nekad nešto, gospodine, prećutali nekome zadršno, kažu, dobre energije? Mnogo puta. A da li možda znate kako zovemo skraćivanje kose njenim sečenjem? Šišanje. Šišanje, tačno odgovor. Hvala vam mnogo na pomoći. Uživajte u divnom danu. Čuvajte se, sve najbolje, prijatno, prijatno. Idemo dalje. Dobar dan, gospodo. E, biste bili ljubazni da nam pomognete sekundu jednu. Ja sam Uroš, kviz Štoperica. Ovo je moj takmičar. Dobar dan, poštovanje, ste dobri. Poštovanje. Hvala Bogu i dobrim ljudima. Hvala, divni ste. Hvala. Mene zanima samo, da li ste nekad nekome nešto prećutali? Jesam. Jeste, a vi, gospodine? Nisam. Niste, vi odmah sve nema da se... A, zato gospodin možda nam pomogne. Radi pravdinu, nisam. Dobro, i to je okej, ali treba nekad možda malo zarad dobre energije. Dobro, na televiziju, dobro. Ja jesam. Može biti voćni, grčki ili proteinski. Koji je mlečni napitak u pitanju? Može da se mučka kad ga pijemo, pa otvorimo, pa... Jogurt je tačan! Hvala mnogo pomoći. Da kucimo drvce, sad kad smo u Leskovcu, mnogo bolje. I sad kad ste mi pomogli... Mogu mi lepši izgledaš ovako, brate? To mi je drago, to mi često kažu. Tamo sam malo i doveo liniju. I još tamo da imam još 10 tima, pa gde bi mi kraj bilo? Biće, ali imate ovdje odbina roštini. Uroše, živio, brate. Hvala mnogo, živili, sve najbolje, prijatno. Hoćete vi tamo da nam pomognete? Pa dođite, molim vas, kad ste tako slatki i lepi. Dođite, molim vas, tamo treba neko ko je nekad nekome nešto prećutao. U redu. Da li možda znate, posle Niša, koji je drugi najveći grad Južne Srbije? Drugi najveći, Leskovac. A Leskovac je tačan odgovor. Hvala mnogo na pomoći. Nema na čemu. Svinite na smetnji, uživite. Prijatno. Prijatno, prijatno. Uspešno smo završili rundu broj 1. Zlatna štoperica, tako je. 3.000 dinara za garantovana suma. Evo je koverta Merkurix tipa. Ove pare niko ti uzeti neće. Ne, uzeće 15, evo. Dobio si sad vetar u leđa, dobio si, razumeš, da energiju, da osvojiš 15.000, vidjet ćemo da li će tako biti za sat 3, a posle runde broj 2. Imao možda i 15. Idemo u rundu broj 2. I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Miki, Milane, nadam se da si spreman da izdominiraš. Da. Pravila druge runde, da li znaš? Da. Hoćemo odmah krenemo da čitamo pitanja. Ajde, majstore, koncentracija tu, treme nema. To mi kaži, znači, samo opušteno, kao kod zubara. Prvo pitanje za tebe, Milane, kaže ovako, pazi. Ako se na španskom kaže ajuda, a na engleskom help, šta to znači na srpskom? Pomoć. Dobro, koje ćeš vrste pomoći? Ne, ne, to je pomoć. A imamo pretraži, preskoči, olakšaj. Ne, ne, to je odgovor na pitanje. Da, to, pomoć, ali koji ćeš da uzmeš sad? Sad, nijedno. Pa, onda što pomoć tražiš? Onda kaži šta je help.
Pa ja bih pomoć. Pa dobro, hoćeš da preskočim, ali šalim se. Bilo trik pitanje. Milane, malo sam se našalio s tobom, ljubite, brate, izvini. Samo sam teo da se opustimo. Jeste sve tačno, sve si u pravu, izvini ako sam te malo zbunio, ali nadam se da si sad malo i opustio za pravo prvo pitanje. Može? Može. E sad pravo prvo pitanje, sad se ne šalim. Okej? Okej. Pazi ovo, Milane. Kako se zove geometrijsko telo sastavljeno od 6 kvadrata? Vreme sad. Kocka. Da li je tvoj konačan odgovor? Jeste. Kocka do kocke, kockica. Bravo, majtore, kocka je tačan odgovor. Jesi rešavao nekad Rubikovu kocku? Jesi. Jesi rešio celu? Ne. Znaš da ja jesam. Ja nisam nikad. Ali sam dugo proučavao. Pa tražio algoritme, pa ovo, pa ono. Trebalo mi je, evo, sad ti kažem, otprilike oko 10 minuta. To mi je najbrže. Sad da sam trenirao, možda bi brže, ali... Može to i brže, ali... Može, ali ljudi za sekundu reše, razumeš. Hvala. Okej, hoćemo dalje? Može. Vraćamo sekunde, idemo na pitanje broj 2. Da li pratiš sport? Da. Da? Da li znaš, kakva greška se dodeljuje košarkašu ili treneru za nesportsko ponašanje? Vreme sad. Tehnička, nesportska lična. Tehnička greška, da li je ovo tvoj konačan odgovor? Pa tačan odgovor, ljudi moji, aplauz! O, hvala, hvala divni publikume. Odgovor je tačan. Dva pitanja gotova. Idemo na pitanje broj 3. Restartovaću vreme. Pre nego što ti pročitam pitanje broj 3, kaži Milane, šta radiš, čime se baviš, imaš li neki hobi? Bavim se sa dosta vrsta sporta u slobodno vreme. Super, tako da... super. I pratiš, treniraš? Treniram, da, da, da. Okej, okay, okej. Okay. Imaš nego omiljenog sportistu? Pa, omiljenog ne, ali okay. Principu... Omiljeni sport? Omiljeni sport, pa trenutno se bavim borilačkim sportom. Okej, okay. Da, kojim, kojim? Grappling trenutno, inače okay. Boks pre toga i... Okej, okay. Okej, okay, Milane. Idemo na pitanje broj 3. Pazi ovo. Kako se zvao poznati holandski umetnik, poznat po slikama suncokreta i zvezdanih noći? Vreme sad. Može pomoć. Može pomoć, zaustavljamo, vraćamo. Kako želiš da ti pomognem, hoćeš da ti olakšam. Može. Da preskučimo, da pretražimo, da ti olakšam. Hoću. Ponudiš ti dva odgovora, jedan je tačan. Može. Može. Dakle, ovako. Kako se zvao poznati holandski umetnik, poznat po slikama suncokreta i zvezdanih noći? Jan Vermeer ili Vincent van Gogh? Vincent van Gogh. Van Gogh, što bi rekli moja braća holanđani. Ovo tvoj konačan odgovor. Yes. Pa tačan odgovor jeste Vincent van Gogh, aplauz publikume! Bravo, majstore! Bravo, legendo, ćemo dalje! Ćemo. Inače, si ljubitelj umetnosti? A, i ne baš. Slikarstva možda, imaš nekog omiljenog slikara? Ne. Okay, my brother. Idemo na pitanje broj 4. No. Koja je pevačica osnovala kozmetički brend Fenty Beauty? Vreme sad. E, vidiš, ovo ja znam, a ne bih voleo da znam. A, znam. Ha. I šta, ajmo to da preskočimo. Da preskočimo? Da. Okej, okay. Preskočemo. Ako bi ti rekao Riri, jel bi znao ko je Riri? Možda Rihanna. Rihanna, Rihanna, lepa dama z Barbadosa. Okej, okay, Rihanna, čuli ste ljudi. Idemo dalje, dve vrste pomoći si koristio. Imaš još jednu vrstu pomoći i dva pitanja do kraja. Okej? Okay. Pitanje broj 5. Koji je hormon poznat kao hormon stresa? Vreme sad. Kortizol. Kortizol, da je to tvoj konačan odgovor? Da. Pa tačan odgovor, majstore. Tačno, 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 tačno. Hoćemo dalje? Hoćemo. Idemo na pitanje broj 6, može? Može. Ovo je pitanje koje će ti doneti 13.000 dinara, ako tačno odgovoriš, pošto si imao jedan preskok. A i dalje, preskok. Filo, šu, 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 cimpon, da da onda na... Dobro, ne veze. Nekad ti pukne tako glas. Dešao. Mnogo volim da pričam. Da. Pa da kažu da sam kao mali upao u ovaj bure kortizola. Pa sam zato stalno pod tenzijom, razumeš? Ali okej, okay, evo, ovako. Imaš još jedno pitanje do kraja, pitanje broj 6, koje ti može doneti 13.000 dinara, jer si preskok iskoristio. Kako ti bolje, ovako ili onako, a kako da nastupim ja sad? Kako god. Kako god. Pa se pročitaj pitanje da mi kući. Slušaj ovo, mili. Italijanski fizičar Evangelista Torricelli je ostao upamćen po kom pronalasku? Vreme sad. Može pomoć. Može pomoć. Ostao je tablet. Da. Da vidimo da li Google zna
to u što ti nisi siguran? Ili imaš nešto u glavi da li ti se ono... Pa imam, kako smo rekli. Ovako, Evangelista Torricelli. Ha? Može. Evo, evo ukucao si, evo da ti ovdje stisnem Enter. Okej. Je može, 20 sekundi kreće sad, da vidimo, ajde, šta kaže? Evangelista Torricelli, ostalo upamćen po kom pronalazku? Barometar. Jel ovo to je konačan odgovor? Yes. Pa lepo ti je to Google pokazao, tačan odgovor, aplauz publikume! Bravo, Milane, legendo, 30.000 dinara ide u tvoje ruke. Iskoristio si sve tri vrste pomoći, ali čuli smo svih 6 tačnih odgovora i to bi bilo to. Ovde nam se druženje završava, ali vidi, u zadovoljstvu i sreći. Veliko zadovoljstvo. Svaka ti čast, majstere moj. Izvini na početku malo, ako sam te ja pomijel, dođe te zagrli burazer. To je to. 30.000 dolazi u tvoje ruke, dolazi koverta Mercury X tipa kod mene, pa onda kod tebe. Molim te da prebrojiš da vidimo da li je sve tu. Aha, 6, 8, 10, 12. Ovo je to. Molim lepo, pare su da se broje. Živ bio u zdravlju da ih trošiš. Takođe. Hvala ti mnogo što si izdvojio vreme za nas. Takođe, možeš do našeg Baneta, pa se mi vidimo nekom drugom prilikom. Idemo publikume, dajte aplauz za Milana, koji je osvojio 13.000 dinara, svaka čast. A mi sada, ljudi, pošto nam ništa drugo ne ostaje, restartujemo štopericu i idemo dalje. Evo nas u Leskovcu ispred figure Bogdana, čuvenog roštilj majstora i našeg divnog kamermana. A naravno tu je i džinovska paprika, ali kao kažu ovde, papričke, idemo dalje. Idemo da nađemo takmičare da se igramo kviza. Tako da, ljudi moji, nadam se da ću naći nekog raspoloženog za druženje, punog znanja, koji će da mi kaže nešto više o ovom divnom gradu. Mada, tu nam je ovde info i centar, tu su nam suveniri, tu je svašta nešto. Idemo mi dalje, tu nam je i turistička organizacija, a mi sada vidimo da li ćemo ići levo ili desno u potragu za... Dobar dan, mlada damo, ja se izvinjavam. Da li možda imate par minuta? Imam. Ja sam Uroš. Ja sam Ivana, drago mi je. Drago mi je, Ivana. Ivana, ne znam da li si možda ranije gledala kviz Štoperica? Jesam. Jesi. Da li možda želiš danas ti da budeš takmičarka, da se družimo, da učestvuješ u kvizu, da osvojiš fine neke parice. A što ne bi mogli? To volim da čujem. Pa bravo, čestitam, mladamo. Čestitamo i hvala vama. Pošto si ranije gledala kviz, verujem da znaš pravila prve runde. I hoću da objasnim ja sve. Hoćemo da tražimo pomagače. Ajmo ka gore, nešto sam se zaputio ka gore, pošto znam, a ti mi pomozi, ne znam da li se varam, da gore ima Dom kulture, da mi gore pozoriš, tako? Znam, ja nešto, sećam se, bio sam ovde, valjda, prošle godine. Hoće momci da nam pomogu, dete, face, ne, živi bili, neće momci, idemo dalje. Danas treba da nam pomogne onaj kome je nekad utrnula noga. Eto, zanimljivo. Pa ja vjerujem da je svakome. Ko dugo hoda, ko trči, ko trenira, desi se da utrne noga. Dobar, gospodine, jel može pomoć jedna brza? Samo da vas pitam, da li vam je nekada utrnula noga? Jel se desilo nekada vam utrne slučajno? Utrnula mi kad više sedim. E, pa to je istina. A da li možda znate kojom rečju od tri slova zovemo vrtlog u reci? Vir. Vir je tačan odgovor. Hvala mnogo da pomoći, živi bili. Izvinite na smetnji, prijatno. Ovdje sam ono sumio, gospodina. Dobro, šta se radi? Dobar dan. Hvala vam, divni ste. Hvala, sve najbolje. Prijatno. Divan gospodin, em pomogao, em poželeo sreću, em zdravlje. Plemeniti ljudi u Leskovcu. Ali da vidimo da li ima još pomagača. Dobar dan, ljudi, jel može pomoć jedna brza? Poštovanje, sekunda jedna da nam pomognete. Bukvalno 10 sekundi. Ovo je moja takmičarka. Samo da vas pitam, da li vam je nekad možda od silne vožnje utrnula noga? Da. Jesi desi, a da li možda znate koji je srpski grad? Dom najboljeg roštilja. Poleskovac je tačan odgovor. Živi bili, hvala mnogo. Prijatno. To, častimo prijedlu. Divni ljudi su nam pomogli, a da vidimo ko će još da nam pomogne. Još jedan pomagač, Ivana, još jedan. Ja mašem ljudima uporno da nam neko stane, da nam pomogne. Ali čao, evo nam pomagači, gde ste divni pomagači? Pa vi nam trebate, morate nam pomoći. Čao, dobar dan. Divni ljudi, da li vam je nekada utrnula noga? Da. Da li znate kako na slovo B zovemo prodavnicu u kojoj se prodaju različiti komadi odeće? Na slovo B?
Idem da se ponovim, idem u butik. U butik je tačan odgovor. Bravo, kraljevi mamba. Živi bili, uživajte u danu. Pomogli ste nam i naša draga Ivana ima za garantovanu sumu. Od koliko? Šta misliš? 3000. Ovo prati kviz, znači 3000 dinara, tako je. Ali se nadam, posle druge runde da ćemo kovertu dopuniti. Da li si spremna za rundu broj 2? Yes. Idemo. I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Sa nama je divna Ivana. Ivana, pitaću te da li znaš pravila naše druge runde? Znam. Opa, hoćemo da ponovimo zajedno? Može. Koliko imamo pitanja u drugoj rundi? 6. Bravo. Koliko imamo sekundi za svako pitanje u drugoj 20. rundi? 20. Koliko imaš vrsta pomoći? 3. Opa, koje su to vrste pomoći? Da mi ti olakšaš, da izgooglam i da preskočiš. Pa bravo, kraljice, ništa nam se sprečava, nego sad ti ovde da izdominiraš. Govoriš tačno na svih 6 pitanja. Da li hoćeš da prognoziramo neki izlaz na kraju ili da pustimo pa... Važno je učestvovati. Opa, može i tako. Idemo, Ivana, za tebe. Prvo pitanje. Kako se zove Sveta knjiga hrišćana? Vreme sad. Biblija. Da li je tvoj konačan odgovor? Da. Da, Biblija je tačan odgovor. Ajmo, publiku, ume aplauz. Nije bilo teško, Ivana? Nije. Probili smo led, više treme nema. Idemo sada na pitanje broj 2. Da li Ivana, evo da vratimo sekunde, da li Ivana pratiš sport? Slab. Da li pratiš, možda si pratila olimpijske igre? Yes. 2024. Nešto dobro. Da li možda znaš protiv koje selekcije je košarkaška reprezentacija Srbije poražena u polufinalnom meču na olimpijskim igrama 2024. Vreme sad. Gde smo mi izgubili? Amerika. Da li je ovo tvoj konačan odgovor? Da. Da? Amerika, SAD? Da. Tačan odgovor, tako je, njih smo nažalost izgubili. Mogli smo ih pobediti, malo je palilo, jer neko da, može pobedi Amere. Mi možemo da ih pokidamo, ali šta da se radi. Drugi put, Amerikanci, drugi put, drugi put. Hoćemo dalje? Može. Može. Idemo na pitanje broj 3. Pre pitanje broj 3, ja ću da restartujem vreme i da zamolim našu dragu Ivanu da nam kaže nešto više o sebi. Šta radiš, čime se baviš, imaš neki hobi? Evo, lobby. Prvo treba da krenem da radim nešto za banku. Okej, okay, super. Srećan pravni kontest. Sam posao svi, hvala. O, divno. Volim da šetam. Super. Čitam psihologiju. O, pa divno. I imaš omiljenog psihologa? Ne. Nema to sve? Nema. Sve. Ne. Dobro, dobro, dobro. Da li možeš da pomaže drugarima i drugaricama kad te nešto pitaju, pa ti tako iz psihologije da im kažeš mudrost, malo da ih saslušaš, da im pomogneš. Pa to je divno, Ivana, to je divno. Imaš im knjigu da nam preporučiš možda? Pisca, Robin Sharma, eto, njegov je stvarno. Ok, super, super, Ivana. Pitanje broj 3 za tebe kaže. Opšta stopa PDV-a za oporezivi promet dobara i usluga ili uvoz dobara u Srbiju, koliko iznosi? 20%. Vreme sad, šta si rekla? 20%. Da li to tvoj konačan odgovor? Da. Da. Tačan odgovor, imala je Ivana 20 sekundi, rekla je 20%, odgovor je tačan, publiku me aplauz. Ajde, ajde, nemojte, niste svi ovo znali. Koji stopa je ispalila Ivana, tačan odgovor? Tri pitanja, tri odgovora tačna. Koliko se ja ne varam, ti nisi iskoristila ni jednu vrstu pomoći. Ja mislim da... Sve je tu, kraljice. Drugi set, idemo, tri pitanja, tri vrste pomoći imaš. Šanse su za finu lovicu velike. Hoćemo dalje? Može. Pazi ovo. Otrovna riba fugu je specijalitet koje kuhinje? Vreme, sad. To ne znam, može pomoć. Može pomoć, naravno. Zaustavljamo, vraćamo sekunde. Kaži kako želiš da ti pomognem. Da li hoćeš da preskočimo, pretražimo ili da ti ja olakšam? Olakšam. Hoću da ti olakšam, tako što ću ponuditi. Vidi, tri odgovora, jedan je tačan. Ajde. Da li je ovako? Otrovna riba fugu, specijalitet japanske kuhinje, kineske kuhinje ili meksičke kuhinje? Vreme, sad. Dakle, Chinese, Japanese or Mexican? Meni zvuči kao japanski. Kao japanski. Tako, znači da je, what a fugu! Ne da bude da je to konačno. Znači, to je tvoj konačni odgovor. Od svega si rekla baš japanski. Tako mi zvuči. Pa dobro ti zvuči. Pogodila si, Ivana, tačan odgovor. Aplauz publikume. Bravo, kraljice, jeste. Iskoristila pametno pomoć. Dobro odgovorila. Idemo sada na pitanje broj 5. Idemo malo na istoriju. Kakva si iz istorije? Onako. Onako, što bi se reklo. Ok, slušaj pažljivo. Višnja Urošević, poznatija kao Baba Višnja, bila je majka kog srpskog vladara? Vreme sad.
To bismo mogli da izguglamo. Da izguglamo, ajde da izguglamo, da vidimo. Možda je ova prava pomoć za pitanje broj 5, da vidimo nego čija majka je bila baba Višnja. Dakle, baba Višnja ili ti Višnja Urošević bila je majka kog srpskog vladara? Sada će nam reći Ivana. Može. Može? Jesi ti tu enter? Nisam. Evo sad ću ti pomogne. Evo ga, enter. Vreme, neka krene sad. Dakle, baba Višnja je bila majka kog srpskog vladara? Za Miloš. Kog? Obrenović. Tačan odgovor! Treba nam potpuni odgovor, dala si nam potpuni odgovor. Bravo, Ivana, dobro si ti to pročitala. Inače, ona je bila i rodonačelnica dinastije Obrenović. Višnja je imala dva braka i šestoro dece. Naselje Višnjica u Beogradu nosi ime po njoj kao jedna od centralnih gradskih ulica. U Gornjoj Trepči postoji spomenik u njenu čast. Eto, ko nije znao, sada zna. Idemo na poslednje pitanje za Ivanu. Ivana, ovo pitanje ti može doneti 15.000 dinara ako preskočiš 13. Dakle, super su ti šanse za 13, imaš ovu jednu pomoć i dobi Đors, ali da vidimo, možda ćeš znati odgovor tačan i bez pomoći. Vraćamo sekunde i poslednje pitanje za tebe glasi. Ko je komponovao operu Evgenije Onjegin? Vreme sad. Čula sam, ali ne mogu da se setim, znači, tako da preskačem. Tako da, preskačem ovo pitanje, zaustavljamo vreme, a ja ću ti reći Petar Ilič Čajkovski. Čajkovski je tačan odgovor, inače napisao je Labudovo jezero, Krcko Raščić. Da, da, eto, čuli ste odgovor tačan, iskoristila je sve tri vrste pomoći Ivana, odgovorila je tačno na pet pitanja, šesto smo čuli, ali je zaslužila, osvojila i dobila 13.000 dinara. Aplauz, divni moj publikume, aplauz za ovu divnu damu, svaka čast, svaka čast. Koverta Mercury Xtipa od 13.000 dolazi u moje, pa u tvoje ruke, molim te prebroj da vidimo da li je tu sve. Op, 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 neće novac nešto u tvoje ruke. Pa čekaj, da ja uzmem sad, pa da, jel ako je ispao, šta ćemo? Sali, sad, evo, ja ću ti pomogne, pa ću. Evo. No, tu je sve. Da, jel tu sve? Evo, vidimo od tako ovako. Kažeš, Ivana, svet. U zdravlju da potražiš novac, hvala ti mnogo što se družila sa nama. Hvala tebi. I što si dvojila vreme. Čuvaj se, drž se, pa se vidimo nekom drugom prilikom. Izvoli, Ivana, može do našeg dragoga Baneta. A vi, ljudi moji, ako želite da ponovite uspeh ove divne mlade dame, dođite, ja jedva čekam da se družimo. Randa-da-da-da-da-da, restartujemo štopericu i idemo dalje. Pokazali su se Leskovčani u najboljem svetlu danas. Ali štoperica je ocvirala kraj, tako da se mi sada pakujemo i krećemo put nekog novog grada. Vi nas pratite na Instagramu kako biste prvi saznali koji ćemo to grad posetiti i naravno, obnovite malo znanje. Možda naletite baš na nas.